Ja sam se trudio da ovom knjigom sve što se događalo u vreme dok sam ja bio na dužnosti direktora zabeleži. Ako se ne zabeleži, kao da se nije ni dogodilo. A mnoge su se stvari u to vreme bogme dogodile. Ja sam imao mogućnosti i trudio se da stalno organizujemo male i velike susrete, da pozorište uvek ima dovoljan broj gostujućih i dobrih domaćih premijera. Bilo je uvek puna sala jer sam držao one oblake. Iz praznih sedišta dolaze najveće kritike. Trudio sam se da uvek sala bude puna. I to su moji organizatori nastojali. Ako treba, unosili smo i stolice, potrudili se da nam ovaj dom, da pozorište, bude osvetljeno i da ljudi izađu zadovoljni posle predstave. Ostalo je da je pozorište od uvek bilo otvoreno za sve. Ja nikad nisam dozvolio da neko ostane van sale ako je hteo u salu da uđe. Jer je to osnovni bio zadatak, ako ga mi svakoga dana molimo ili noćne da dođe u pozorište, a on jednog dana došao, želi da uđe, a sala prepuna, e onda se unese neka stolica, a moraju svi da budu zadovoljni. Za moje, to je život moj. To je nešto što ja od đačkih dana, ja sam kao gimnazijalac glumio u tri predstave gimnazijski. Dr, Pokontinena tikva i Mister Dolar. Milena Nikolić je bila naš reditelj sa kojima smo mi sarađivali. Dalje, ja sam vodio takozvanu humor scenu. I u to vreme smo, kad nije bilo drugih zabava u Pirotu, priređivali vesele večeri u pozorištu i opet se na neki način bavio pozorištem. Od tih 55. godine, a sve do današnjih dana, ja sam u pozorištu. A pre 20 godina sam penzionisan, ja sam stalno sa njima, na sva putovanja sam, rado me pozivaju, još mi se više raduju ljudi gde tamo odem, koji me poznaju, koji su zadovoljni onim što smo ih mi i na koji način ovde dočekivali i spražnjali. Zato ćete vidjeti večeras, ja imam divne goste koji su došli da potvrde šta smo mi sve sa njim radili, uradili i postigli ono što smo želeli. Pavle Lazić je napravio predstavu koja je na susretima Joakim Vujić proglašena najboljom. A imali smo pre toga jednu vrlo lepu predstavu, to je Mreštenje šarana Aleksandra Popovića, koja je nažalost bila zabranjena. I to je nešto što nam je žao, ne samo meni, nego svima koji su imali prilike da je vide. Ta predstava je bila kruna našeg rada u to vreme kada sam ja, nakon dve godine stupanja na dužnost, uspio da stavim tu praizvedbu Aleksandra Popovića, koju su drugi odbili, mi smo prihvatili, a kasnije kad se desilo da smo nas zabranili, Zvezdara teatar je prihvatila to i ta predstava je igrana u celoj Jugoslaviji i u svim pozorištima vrlo uspešno. U ovoj knjizi ima dosta mesta o toj predstavi.